Blah, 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 blah. Idemo na turneju. Biciklom kroz šalaše. Zdravo, dragici, dragićima i dobrodošli opet kod mene. Šta radimo danas? Malo je zaladilo, predveče je. I idemo na jedan tur de jour. Jedan tur kroz šalaše. Malo biciklom, da vidimo izbliza. Jel ovaj, tako kad se vozite biciklom ili peške, kad jedete peške, malo teško, jel te? Biciklom kad jedete, ono sve tako lijepo polakno, na tenane možete da vidite šta ima, šta nema. Ne, ono auto kad prođete, fuu, brzo, i onda ne vidite, ovako je drugačije. I uopšte nije dosadno, zato što se stalno menjaju se pejzaži, sad je slama, sad je rodilo nešto, sad je kukuruz, posle toga suncokret, prvo cveta ona uljana repica, pa sve lipo žuto. Bicikli i na put. Ovo je inače moj bicikli, spreman za put. Klasičan, holandski, a ne s velikim tačkovima, kao kad god. I šta imamo u kurpi? Imamo telefon, voda neizbežna na ovu vrućinu, ovo ovamo neću ni da komentarišem, i imamo naočare. E sad ako kažete šta će ti sunčane naočare, nema sunca. Nema sunca, ali ima mušica, mušica da Bog sačuva, i onda tako metete neke naočare. Ja sam uzela ove što su mi neutralne i krenemo polako. A mušice, i bilo je jedno vrijeme kad su bili cijeli rojevi, a onda treba i kap. E, a onda baš nisam voljela da se vozam. Ali sad idemo na put. Malo da vas provedem kroz salaše. Sunce samo što nije zašlo i nadam se da će stići, ali evo već je lijep jedan prizor. Za početak. Ništa lepše ovako, predveče. Malo vrućine, ono što ima, i omorine, to razduva. Ovako vetrić dok ste na biciklu. Možete da gledate komšiluka u dvorište, kukuruzi. Sve o svemu svašta se lipog dešava. Sad je neko vrijeme kad je muža u toku, tako da nema puno naroda po salašima. Svi rade nešto. Uživaju. Zdravo, Jovanka! Tako se malo javite komšinicama. Uvčice pasu. Komšinica mi se poplašila, nisu navikli na bicikli. Iako je Sombor grad biciklova, jako puno biciklova ima. Kažu neki da ima čak više nego automobila. Ali opet nekako, ja imam osjećaj da se po selima i salašima sve manje i manje voze biciklovi. Ne znam zašto, ali svima se negde žuri nešto. A uglavnom svi idu u grad i onda u grad obave ono što su hteli usput, što im je blizu. Neko javi, ja ne znam ni ko je, pa i se i ja javim. To u gradu nema da vam se svako javi. Svako lijepo ljubazan. I kao što rekao, neko kaže da je ravnica dosadna. Meni nije dosadna taj pedaž, jer stalno se nešto menja. Od onog oranja. Kad dođu ljudi pa istaniraju i spreme nje, pa to bude ko tepih bude, ko u sobi. Apoteka. Onda postaju, pa ono niče, pa ga vi gledate kako to niče iz dana u dan.
po šta će nići, po koliko će nići, di će šta nići. Da li će biti mali oni suncokrete za vazu sa strane negde, da učarite. Ili kukuruza, kada i njih malo, jel da? Pa zajnite za kuvane, pečene. Sama se tala, kažem, lepo mir, tišina i milina. Evo ide neki auto. I još mi svira. Kam da neko ko me pozna. Dobar dan želim. Nije baš da znam ko je, ali... Red je javiti se. Lepog smjera i dana, nogu, prednogu, ili ti pedalu, pred pedalu, još da su mi gume dobro naduvane, nešto mi se ispuvale gume, bilo bi što god. A kako to izgleda iz ove perspektive, jel ja divanim, imamo iza kamere, malo ispred, sve s naočarima od sunca, nema bubica. Nema, inače bi se već 3 puta udavila koliko divanim. Ali nemaj. Tamo sunce sa one strane, tako da mi uopšte ne smeta. Nema ni kjera. Hoće kjere nekada napadnu. Što se sve smirilo. Danas je bilo neki 36-7 stepeni. Valjda su svi skomolali. I tako kad neko pita šta ti radiš sada danas, Salaš, ili ti dosadno? Uopšte mi nije dosadno. Ako mi je dosadno, ja onda lepo sedem na moj bicikli, sprovozam, pa odam kod nekog na kafu, tu je čisto da predanem na pol puta, i kad popijem kaficu, ja opet uđušim ovaj moj bicikli i vratim se kući. I onda me tako zdravo boli guzica i noge, da onda moram da se odmaram. Zdravo! Toliko za sad od mene i uživancije na Salašu. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidim u drugom videu sljedeći put. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na Salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.